Trebao sam vidjeti krmače u subotu, četvorka je bila. Nisam je mogao podmetač složiti. Eto, naš Mare ima prvu lijepu mrenu, prekrasno. Školski odrađeno. Lijepa mrenica za početak. Lijepa, puštamo ribu. Bravo. Prava mrena. Mojka. A, dobra je. Odmah, ne može mrena tako brzo primjeti, to potica je. Na X. Lijepa plotica izgleda, prava plotica. Nije se hranica ni smirila, ali me bio griz. Drhtavi plotičin griz. Opa. Lijepa. Lijepa savska plotica. Puštamo lijepo. Prekrasna plojka savska. Ajde. Aj Mario i Frel imaju ribu, samo gnjida kurat, ništa. Ajmo dečki. Ajde tam kod Marija. Frel je za Mara ribu. To je to. To je ribičija. Dobra, riba ti je u vodi. Pa, je u riba. Težak ribolov, voda je jako bistra. 0.12, 0.14 najviše. Fino, polako, nema presinga. O, ljudi, ima ko paket uzica bitka, ja sam potrošio već 3 paketa. Opa, lijepa mrena, prava mrena. Ljepotica. Bravo, Frele. Evo, riba ima još prije, znači riba je ušla luđački. Ima dva predjeda u sebi. Ode ljepotica. Opa! Ajde mala. Ode. Tak sam fokusiran da uopće ne čujem telefon da mi... Ujde, samo ju digneš u zrak. Da, zraka lovi. Zrak lovi, to je to. Hvala kurcu, nije on ulovio, nek' je ti ulovio. E, sad znamo ko će pojesti na ribu. Ma je, da, pa ti si ulovio, ne lovro jebate. Ne. Koliko leći smučan sa gnjidom po ribiči i pričamo da nismo... Evo, predivan dan na Savi. Ujutro prohladno, magla, vlaga. Popodne, prekrasno sunce. Sava se malo podigla. Frel je upravo spušio ribu, ali jebi ga, to je život, to je ribolov. Danas lijep ribolov, težak, voda je jako bistra. Oscilacije u vodu, opa, evo, Lovro, ej, mi fulali griz, eto. Nema, nisi kod štapa i fulaš griz, probaj, vidim, aj probaj. Fulali mi griz, jebi ga, nema zajebancije, moraš biti stano pored štapa spreman. Eto, i Lovro na Marijev štap. Lovro, lagano se igramo, 12-ica je predvez, guma, mala udica, 16-ica.
Znači sve lagano. Nema na silu. Alo. Pa gdje jesi bilo? Od mene nisi bilo sigurno. Da se bilo mora jedan zvar plaću dipa. Bez toga ne ide. Šta res? Dobro. Majstor, sam tak. Znaš kaj radiš. Prst u zrak. To je to. Ja sam isto polač mislim gore jer je prošlo sedam bolje, znaš, pino vodu. Na strudu je hebe, znaš, otim se gore. Ne sad, ne. U dve buru smo se gore. Ode! Opet lijepa marena. Bravo. Možda i nije. Šta nije? Čudno se ponaša. Mora biti. Sigurno. Ova Amerika ulica nije preklama za mrenu. Nije, jel da? Ako bi svađen. Da. Dovoljno, prvi šus i gotovo. Nemoj spušit, molim te. Nisam ne forsiram, kaj me jebiš? Da, bravo. Još ga nemam vriti, čuvam sam se juče, vi ćeš over, bum ovo, bum ono, a ne. Ne na kratko i uži se. Ne. E, kupte ili mrena? Mrena. Ali lijepa mrena. Malo je veće, zato koristite. Bravo, Lovro. Tako je. O, lijepa je. Ne znam. Nekad smo vapili da ti ima sjetite. Evo ga, odmah se oslobodila i... Ide. Malo X-a po hrani, posolimo. Crvi hrane, da bude bogato, da ribu privuče. Previše oko 75 cm. Do klipa. Tako je. Eto. Evo, riba je ušla, imamo griza grizom. Frele, Mario, sad i ja. A moja? A vaša je zgubljena. Al velim, kakva je kao plotica, najvjerojatnije. Plotica, da. Kako me tako? Plotica. Rajka? Evo, Frela ima dobru ribu. Riba je lijepo ušla na hranilište. Nakon jedno sat i pol vremena konstantnog hranjenja sa hranom i crvima. Mrena najvjerojatnije, je li tako, Frela? Ovo mislim da je malo bolje, da.
Lijepa mrena. Možda ima. A ne znam, kilo i pol najdje. Sutra delaš, Mario, a? Ja sam tri dana free. Ali sam idući vikend slovan, pa možda bi čak i mogao na vodu malo. Evo sam veliku, znaš kakvu sam imao. Potrgavam. Bome ide. Ima je pravu ribu, trastu ribu ima. Velika, Krešo, bez brige. Ti znaš kaj meni dolazi. Jako velika. Ti 10 puta bolje. Jer ideš kontra suncu, ne? Ovak se vidi 10 puta bolje. Kad su crvi na predlazu, znači da je riba agresiv. Mirko, koliko ima po tvojom pogledu riba ta? Ova! Ova ima kilu! Pol kile! Aha! Pomoć! Ne kupujem više ove skupe, samo ove je. Ok, ako se tako lomi majko, stavljam to nam više rova. Pa još sam puzi po podu, ono. Viš kako se drži dole, na. Daj malo zrake se drži. Malo zrake je da je tako. Ovo su zmorili skroz. Ima, imaju pijavice, evo. Nema interesantno. Južna sad nemaju. Kako nema? Kak? Nema južna sad. Var ja nam ima ne vidim pijavice. To nije plot? Nije. Lupa? Ne. Mrena, ali tulava. Evo, došao Bruno Četa, a riba počela grist. A ste vidjeli grid? Da, ono baš ono. Tipični, da. Rolaj! Rolaj! Čigli. Prigli ptigli. Kilava mrena. Daj sim. A nije kilava. Ne, kilava velim. Hvala kurcu da je otišla, jednak je bila za kurac. Slab. Četiri ribe, u kofrelu ima. A više je. Ovo je lijepo gledanje. Ovo je ovo malo veća. Šta? Ajmo, frele. To. Ok, povuka to nevjerovatno. Evo, deda, old school. Olovo, udica, šarnaška i mrenu ima nejaku. Papak. Kaj je to, som ili mrena, neka je. Neka je. Umo vidli. Ajmo deda. Old school. Olovo, olovo i mrena. Ajde Lovra. Ajde Lovra. Ajde, po nju. Ajde ispod. Polako. Ajde na dubre malo Lovra. Ne, gore malo, gubi. Dao Lovro, dao Lovro, kad se uspjela. Ovo je najveća vička, a? Bravo Lovro.
prava riba. Jebote čoveče. Na kugu krana, crve. Na crve, ove. I na mala udica, mađa. Odi gore, koga žena. Ode, da. Odi gore. Oho, čekaj da idemo odakle prije učinje. Mala je. Držim ja, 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 držim